Marko, broj. Marko, upisuj. Ajde, Zmaja, ako smeš govno da mi pojedeš. Što si pico krvava, s kurcom si servala. A mnogo me smarate s tim, ja ne mogu onda da izmislim moje. Što mu pomenete, govnar? Pa ubijaju me, stane mi mozak to tamo. Miki, Će Miki i ja protiv Zmaja ili šta će? Miki, To mi se ne približi, kurac vam grizi. To si čuo od Zmaja, poližeš mi kurcu jaja. A što si pico krvava, s kurcom si servala, ko će kurca na drvetu? Kad je kurac kokolaca pico. Ponavlja. Ja izvadi kuru, pa napravi Đuru. Đuro čuva ovce. Ovo je pesmica, ovo ne važi. Pička pucala, debela kurca. I koliko god kliše, evo se jedna pucala, od kurca. Kako tvoja usta pucala, od kurca. A da te jebem, pa da te grebem. Mogu sad ja? Mogu sad ja? Mogu ja? Mogu ja? Mogu ja? Mogu ja? odgovara Gastos. Miki, Zmaju, slušaj me sad dobro. sedi Tijena. Slušaj me dobro, Zmaju. Tijena, sedi odmah. Kurca na drvetu. Stani, majmune, jedno neotesani. Jebarite neotesani, stani. Stanite. Zmaju, Matera, evo da diži ti se. vratim. Kad si zadnji put štekao? Nije bitno ko je štekao, nego ko mi je to i rekao. A što me tu izazivaš? I što si tako jebanđija? Učiram ti 25, kao kanđija. Ajde, mislim da, evo, pošto sam izgubio, ja ću Zmaju da pevam. Stani. Evo, ja ću Zmaju da otpevam jednu. Hajde. Ako lažem tu meseci, nisi kreso 6 meseci. Sperma ti je sad u mozgu. Još jednu proglas. Ložiš li se ti na rozgu? Jebao bi u šipovu kozu. Zato ti nemaš ništa u mozgu. Ostavi tišina. Javila mi se tvoja prva ljubav. Rekla mi je da ti kurac ubav. Nije. A jebuo ti kozu u brzom vozu. I kad si mi tu iskapira, i ja ti ga sa guza ko Džondira. I ko Džondira traktor. Kad bi ti ga ja uštekao, i dva kad bi ga tebi, tri ti ga fapa, i šupala ne. Jel hoćeš i pesmicu od Super Marija dok skačeš ili šta? Sve može. Može poezija, može repovanje, sve može. Repovanje i epsko. Kada budeš večeras plakao, seća se da si na mom kurcu skakao. Još jednom proglavi, ja ti ga Pa šta ustaješ i u sedeš? glavi. Čekajte. Evo, Kažeš pređi da do ti njega. kurac mali, ali Zmaju u usta ga stavi. To ti je sve što si rekao, cijeli život ja bi te ištekao. I nek šta ti ispanu u oči, kad Zmaj tebi, na tebe zguza, skoči. Sve što si sad smislio i rekao, znaš da si se Pa dobro znam na da je ovome tako kurcu se ti pekao. na mom velikom u 25 peku. Ne može. Ti si se pekao na mom. Ne priznaj. Gde se Zmaju? Zmaju, ne smiješ da mu upadaš u reč. On tebe pušta, ti njega moraš da saslušaš. Ajde Zmajić. Gastos ide. Ko ide? Zmajić. Zmaj. A dobro, fora mu je bila stvarno bajna, a napunimo usta kurca sjajna. Ne dodaj, Evo ga. Dobila ovaj se krade. lica iz guzica, ali Svrši ti posred lica. kad ti ja reče ovako i sve bliže izbliza, ti mi ove moje dupe izbliza. Obliza, teo je obliza. Da li Zmaju više nemaš ideja, pa ti moj kurac služi kao leja? A slušaj mali, kad ti Zmaj od 25 uva. Slušaj me dobro, sine, bolje bi ti bilo da primiš mine, nego od Željko, onoga odmah šipovačkog sedi, kraja odmah sedi. da podržiš kad ga stiči ovaj baja. Moram da citiram Zmaja. Od 25 santima kurac imam, ali uživam dok ga pušim da me Gastos snima.
Puši, tresi, mesi, kaži bako, kad bi te ja jebo, ti bi plako. Ono nije bilo Hajde, Zorica ima. Bojana, samo da kaže. Ako mi gasno da... Sunce sija i raste trava, jedina žena, to ti bila krava. I još jednu po glavi, udariš te kurcom po glavi, a mudima po zubima. A znaš i sam kad ti sateram da ti dođe i osjetiš ga u grudima. I da nemaš veze sa ljudima. Kad te ja Ali svršim ti po grudima. Ja sam čuo da i šipova zmaj ima dar da najviše voli da se trpa u čmar. Udri miću po glaviću, a zajima po jajima, a ja tebi udarim ovako, kako bi ti, kad bi ti utekao zmaj, kako bi ti plako. Čupo je sudija. Bojana i onda... Možda nosiš 45, a zmaju znaš da te jebo ceo svet. Ne 45, samo 25 i mislim da ti dosta, da nema šta da osta, kad bi te ga ja do muda, ja jebim te luda, ti bi izludio, ispale bi ti oči i ti bi rasvetala bi se guzica kao majska ruča. Dok si na to mislio, na moj si visio. Čekajte, da smislite, samo čujemo Macu. Maco. Samo da kažem, i onda ovi ljudi meni kažu nešto za skidanje, a njihov rječnik je gori nego čitava porno industrija. Toliko su prosti. Samo toliko da kažem. Sada se u nas umršala maca, nabijam ti u dupe 2 krastavca. Jako mudri, hvala vam za A tu pisma. sam te čekao da bi ti još jednu rekao. Kako bi ti ga ja štekao? Ajde kaži opet 8 pa da te na kurac opet nosam. A jebi me u guzicu sa svojim nosom. Oću. Sa nosom u guzicu. Imate li još? Ja kad Ja obučem... znam šta ti voliš, šta ti treba, najviše voliš kad ti primaš u nedra, ajde. A slušaj, ko te tako i ti da pričaš kako se primi. Ja te jebem i ne ti izvidim. Ja realno ne trebam da se derem, svaki put kad te vidim ustati se serem. Ma ja ti želim sreću svaku, da te prčim i u danu i u mraku. Jer mene rimovanje interesantno. Čekajte, Čupo ocenjuje rim, Možda me jezica mu znaš i u važno. danu i u mraku, svaki put kad na njega sedneš, znaš da žvaćeš žvata. A nek ti je Bog na pomoći, prčim te i danju i noći. Znaš dobro šta će moći, kurac u dupe usta neće moći. A nemoj da ti se diže panika, pa nije ti moja kita prevelika. Od 20 centina vidio bi kako ti je ljubav. A što je sad smanjio ti 5? A što je sad isekao kurac za 5? A jebem te 5 pa opet, primi 3 pa se zgri, primi 2, jebote ja. Primi 5 pa opet, primi 3 pa se zgri. 4 puta 2. Jebote ja. Boga mi ovo znaje svoje. Da li je to to? Čekaj, Čupo, možeš i da sudiš. Ajde. Evo Bojana, sve je zapisano. Evo Šta je zapisano? konačni rezultat kod Bojane. Ne, ne, Stani Čupo je za mnom. ako Čupo. Bojana, sve je Više neću zmaja da diram, a znam Znači, da volim Gale bude da diram. 10, a Zmaj 11. Zmaj je pobjednik. Puši kurac, pa. Zmaj je pobjedio. Čupo, sad ti kažeš, je li sve bilo regularno? Je li rima bilo u redu? Kulturno je bilo njegovo. Ovo je možda malo bilo perverzno, samo da znate da sam zmaja u dupe zezno. Mrki vuče podi, kome da Ti si imao kulturicu, majke, da nosi kulturicu. Rastos je bio duhovitiji. Ja. O njemu se rimo. Ne može. Ali Zmaj je malo... Zmaj je bio grub. Ja se izvinjavam gledalcima, možda je ovo malo bilo perverzno, a znam da sam mu u dupe kurac zezno. Evo meni moja žena čestita. I hrabrim, verujem ja u tebe. Čekajte, Zorica je htjela nešto da odgovori. Ajde, Čekaj, Zorica. Stani, već sam samo tu. Ajde, Ružicu, stani, sve je bila i korektna. Ljudi, Čekajte, Zorica Parovi, odlučuje. sedi Zmaju. Pobjedio si svaka čast. Zorica ima da ti odgovori u ime Gasova da izjednači. Diskvalifikacija. Možda izjednači. Zmaju, Zadnji odgovor. kažeš Gastuzu da bi štekao, a da peder nisi, vrati se u Šipovo da ti ovca saka visi, jer za bolje nisi.
Kažeš zmaju da gastozubi šteko, a da peder nisi. Gastozub ti k iz očiju i usta visi. Neriješeno, neriješeno. Ovo je neriješeno. Uze kuću Ovo je neriješeno, Zorica, pa izvuka te situaciju. dobro molim da mi Neriješeno. dobro pušiš, da se tako ne gušiš i duboko u grlo i pravo da te zmaj ne bi. Možda je pravo, ipak tepše mi je u duši. Pa Zorica, malo mi ga puši. Ne, Zorica je imala... Ovo je stvarno bilo strava, kad god ga jebem iz dupe mu raste trava. Željko, sedi. Neriješeno na kraju. Anđela, sedi, gdje si?